plav, svešt. Sunce obasjava cijelu livanu. Nebo poziva velika zelena krošnja. Još ovaj put si tužan. Ja i dalje ne razumem zašto svaki put na ovo mesto plačeš. Sedaš kod mene na buljašku, a ne vidiš. Ruka ti nježno upati glavu mena, pa ti primijem. Suze pase može, pa hladuju. Svaki prolive kapi radi se cveć. Bojim se, ostaćemo od cvećem zakopani, ali nije strašno sve dok ti ruku drži. Sa mojih očiju padaju stari, kotrljaju se po zemlji, dok svaki odrasta cveć. Pod rednim brojem 13 čuli smo pesmu Ljuljaška. A pod rednim brojem 14 čućemo pesmu Kad mi trebaš, a nema te. Autorka je Živadinka Žiža Tanasijević. Živanka, izvinite. Kad mi trebaš, a nema te. Sunce prosjepa zrake, poljane cvetnu, a voda baca bisere sjaj. Trebaš mi da obalom šetamo srećno. Kad pahulje bele slete mi na dlan, sneg prekrije vrijeme, vrtinu treba neko da prazni. Trebaš mi, a nema. Sutu, kad u zagrljaj prigrli selo naše, i tamo se prikrade u kut svaki. Štik od straha da budeš. Kad se zapeva, zvuk violine kad se razleže i pesme kad se pišu. Trebaš mi, a nema. Kad se umilni smeh i dečja graja našom kućom razleže i radost obuzna me sva. I zato kad mi trebaš, a nema te, oko suza tad kvasi, uzdah iz grudi se otakne. Ej dasi, ej dasi. Znači, pod rednim brojem 14 čuli smo pesmu Kad mi trebaš, a nema te. Pod rednim brojem 15 čućete pesmu Pesma. Autor sam ja. Slušam. Dobro. Pesma. Pogledam i šta biva. Osmeh na kamenom zvoniku se odvaja i postaje magla u tvojim očima. Pokušavam da uhvatim jedan njen pramen, besmisao. Osjećam kako se poigravaš sa mnom. Pesmo, da li sam zaista tako nedostojan sakupljač reči u tvoje stihove?